Kanal Eksplozija vam prikazuje. Evo koja popularna pevačica ulazi u zadrugu 31. decembra. Jedno od najvećih novogodišnjih iznenađenja televizije Pink je ulazak pop zvezde Ane Nikolić u reality zadruga. Ana Nikolić će, kako se saznaje, zvanično ući 31. decembra u zadrugu, a nema sumnje da će zadrugari koji žive od 5. septembra ove godine u zadruzi biti van sebe kada na vratima Bele kuće budu videli Anu Nikolić. Ovu informaciju potvrdila je i sama pop zvezda u današnjem razgovoru s Darkom Tanasijevićem. Biće to iznenađenje, ali biće ludo i nezaboravno, kao i uvek. Pošto se ne putuje, razna su pravila, a mene to smara, možda ipak najbolje da budem u zadruzi, što da ne. Možda mi se nešto promeni u životu, rekla je između ostalog Ana Nikolić. Da li će biti još ulazaka za novu godinu i posle nove godine, ostaje da saznamo. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.